I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Kao što vidite u današnjem klipu, radimo reakciju na jednog dečka koji snima za YouTube. Mnogo dobar dečko. Brate, ne vidim ništa, dobit će epilepsiju od ovoga, ali kao novogodišnja fora, pa kao se odlucija loša. Tako da, prelazimo na ovaj klip. A vi, ako vam se svidio klip, ostavite like. Zemlja moja voljena, zemlja slavnih, mi te zova Lazara i Miloša. Zemlja slavnih, mi te zova Lazara i Miloša. Pampi, bestija so montaž. Pošto ja trenutno igram LOL, baš pokušam da budem mnogo dobar u LOL-u. Hajde, pogledamo mi ESO montažu od ovog dečka i da vidimo kako ja treba da naučim da igram sa ESO. Tako je, bati, hajmo, hoć! Hajmo! Sprema se neki play, braćo! Hasegi! Dobro, moram priznati, malo prije sam pogledao, slagao sam vas, braćo, nije, brate, fejko, fejkujem, koliko fejkujem. 3 lajka. Četvrti ću biti i napisat ćemo koliko si dobar. Brate, ako si ti ozbiljan s ovim, brate, pošto ću ovaj vratni gledati ovaj klip, ako si ti ozbiljan s ovim, ako si ti ozbiljan da ti ovo bestija su montaža, nemoj se sramotiti, brate, ja bukvalno se ne sramotiti. A smoothie challenge, sviđa mi se. Ovo neki pam, pum, pa, kako se očita, pampi, pumpi, pampi, jadan sam, nisam. What the fuck? Veliki pozdrav iza njega, dosta nećemo više da damo što... Pazi ga bata, izgleda ima kameru, znaš koliko on profi, brate, a ne ako ja snimam fonom, bro, da, koliko sam jadam. Rešio ga bata, ako me razvojete, smorio me ovdje, moram prema tamo. Ovo je smor klip, braćo, aj prema tamo ne da se nešto dešava, kad će pio ovo, brate. Obratite pažnju na ovu mušicu. 10 puta je zanimljivija od njih, ja mislim, tako smorili su me, tako da nećemo više gledati. 10 minuta traje klip, 13 minuta, znači ja kad bi ovako snim, uff, broda, od tih 13, ovih 3 minuta je evo ovdje, samo prošlo, znači, evo, samo da nađem. Evo ga, znači od, ne, ovo ima od ranije, od 6:30 sekundi do 11 minuta. Koliko je to? 4, 5, 5 minuta, broda, se sprema samo da popije. To je kralj, to je meni kralj. Idemo dalje. Srbe nos. Ajde, pogledamo neki sljedeći klip. Banka X Čoda, Hustle. Da vidimo, reakcija nuklearna. Bruda, morat ćemo da se uozbiljimo za ovu reakciju. Samo sve. Da stavimo neke cvije, brate. Razumeš? Ako je nuklearno, da pazimo šta radimo, brate. Dobro, prema otići ovaj do sada. Reakciju, pesma, Banke, prosti čovjek. Vjerojatno ste svi čuli, ali dobro, je malo kasnije, ne veze. Ali kasnije puno je bilo, da, dva, okoj. Dobro, malo sam bolest, da to mi izvinite, zato što malo smo dosta cud, ne znam zbog čega. Bolo ću to već godin dana, ali... Dobro, brate, koga boli kurac, ajmo daj. Tako se bilo. Gdje? Samo, hustle, samo, hustle. Sada smo u gasu, sada smo u gasu. Sada samo, hustle, samo, hustle. Sada smo u kasu, vidi, moj sam u kasu. Prefer sam već naučio, slušao sam jednom kasnom. Znaš, brate, ono, fazon. Još mi je već naučio. On je sada iznad nas. On je prvi naučio refren ove pesme. Kaj problem? Komoć mi, bro? Ali, ovo je nuklearno, ba to. Pazi, brudu. Pazi, brudi, faco, bruda. Ovo mora akcija. Pazi ga, slušaj, odsuša cijel jedan vers, što ima kažu na to, ponovi posljednje, puno kurče, šao. Prisa, goti van, ono. Kome telefoni zvore, ti znaju kome sada zove. Ti care zvora noz. Sviđa mi se, niti kogod da vidite u svakom čast, znači ovo. Kao da ja ničem vidio sam.
Brate! Koga se sramoti? Miloš HD! Meni sviđa, želim da čujem ovog Miloša, da vidim gde je Miloš HD. Kako me je clickbaito? Koga se guši dok ga puši? Pazi ga, brate. Pazi, molim te fat sam sad. Samo sekund, samo sekund. Evo ga, gledaj, samo. Gledaj. Brate, nije mi dobro jebati. Ovo je kraljina, bro. Moram se subscribe na kanal. Gledaj ga. Ništa, ajmo dalje, ovo me smrlo. Napio sam se zbog Janka. Hajdemo, reakcija na Janku. Prvu tuču. E, na što je brat? Brat je nešto, znaš šta radi on? On pravi, bruda, klipove na... na ove stvari, lupam, za preglede, znate, ali... ne, dobro, ne idem uveš, budući da ima, ko zna koliko ovdje ima subova kad je okačio. Ajde, pogledamo. I čao, dobrodošli na ovaj klip. Čao. Danas ćemo praviti reakciju na jednom videu. Na Afrike. Njegove prvoj tuči. Dobro. Svrh ovog videa je da svaki put kad on kaže šalim se, pošto put puta kaže šalim se, koliko puta kaže šalim se, koliko puta mora protiv čašicu. Ušta da je sipo vodu. Dobro, ajmo dalje, smrio. Pazi ga, bruda, koliko nema smisla ni za šta, bruda. On play, on ima dalje faca. Dalje, pa gledaj ga, brati, kakav je, bruda. Znaš ono kao, šelo male na deniro neko. Znaš ono, skine mu riba, skina si gola riba. Brati, je smrio, sam suzeću malo torte. Ne, moj triput, dva put, koliko puta sredio. Triput? Brate. Sve moraš, brate, da popiješ. Puna čašica! Ne, pičko jedna. Kaka je, brate. Ovo je špreviš ozbiljno shvatio činča. Ali kopira sve ove, brate, što su... ja sam htio snim isto. Ali znači što je fora, počeli su svi da snimaju, svi su počeli da kače. I onda, nije baš, nije to baš to, nije zanimljivo. Ono, kad okači njih 50, to, brati, više nije zanimljivo, ono, bude bez veze. Tako da, po meni on je bukvalno s neko na YouTube-u ko samo skida druge. E sad, sad ćete svi pitati, da li je ovo hate? Na njega. Što se tiče dečka, smorio me. Hvala sve koji su gledali ovaj klip, nadam se klip svidio, ukoliko jeste ostavite like. E da, da naglasim još, zašto snimam ovo. Stila mi je preporuka, snim reakciju na ovog brata, tako da... ajde, snim reakciju na ovog brata, ja tamo se da popunim od danas do sutra klip. Pošto će sutra izaći jedan dobar klip, tako da... spremite se za sutra. Bruka klip izlazi, braćo. Bruka! Evo, dobili smo srce od brata. Hvala ti za srce, nadam se, samo nastavi tako snimaš, brate, malo budi inovatniji, šalim se, bolj me kure za ti dajem savjet. Šalim se. Nadam se se klip svidio, ukoliko jeste, ostavite like, share, subscribe, ovo nije nikakav hate, nije ništa, znači ono, bolj me jaje. Samo eto, realno je lik, ono, lajsna. Tako da, ako vam se svidio klip, ostavite like, posjetite njegov klip, ako vam se svidio, ostavite like, šalim se, brate, nema reklama. Zapite me na Instagram alexa2donje.c, a mi se vidimo u nekom sljedećem klipu, a do tada šta da radite, širite ljubav, braćo, volim vas. Zemljamo!